Srećna nova godina! Svim gledalcima Grand Televizije, srećnu novu godinu želi Dragana Kadić. Svim gledalcima emisije Nikad nije kasno, želim sve najbolje u novoj 2019. Srećna nova godina, živeli! Gledalcima emisije Nikad nije kasno, želim srećnu novu godinu, mir i ljubav u 2019. i da razmisli sami sa sobom, odnosno razmislite sami sa sobom zašto sve nikad nije kasno i što pre se dohvatite toga. Svim gledalcima Granda želim od srca srećnu novu 2019. godinu, da vam se sve želje ostvare, budite skromni kad poželite želju, da imate jak i slobodan duh. Voli vas Dragan Kojić Keba i želi nadam. Svim gledalcima televizije Grand želim srećnu i uspešnu 2019. godinu. Voli vas vaša crkva.